Da, Novi Beograd se brani lepotom, čašću i znanjem. Novi Beograd se brani životom i lepim vaspitanjem. Mislim da je ovo odličan uvod za razgovor koji sledi. Meni se pridružio gospodin Aleksandar Šapić, predsednik opštine Novi Beograd. Dobar dan i dobrodošli. Da. Kako ste? Dobro, hvala. Evo, to su stihovi jedne lepe pesme Ljubivera Šumovića, gde sam ja na mom Twitter nalogu Twitteru zamenio domovinu sa Novim Beogradom, zato što mi se jako dopadaju i mislim da je eto, drago mi što ste ovako najavili moje gostovanje. A gospodine Šapiću, možemo li da na početku rezimiramo 2015. godinu koja je, čini mi se, bila i tekako uspešna kada je Novi Beograd u pitanju i rad opštine Novi Beograd? Pa mi smo u 2015. praktično nastavili sve ono što smo počeli negde 2012. godine, svi ti neki novi programi, nastavili smo razvoj našeg servisnog centra, koji je, evo sad u ovom momentu došli smo blizu 30.000 novobeograđana koji imaju novobeogradski klub karticu, koja omogućuje pored mnogobrojnih popusta, time vam u raznoraznim radnjama širom Srbije, ne samo Beograda, omogućuje mi da učestvujete, praktično da konzumirate besplatno sve programe koje je opština Novi Beograd je obezbedila za svoje novobeograđane. Tu imamo preko 40 različitih programa. Pa od programa za decu gde imamo sve moguće škole ili školice, kako smo ih mi nazvali, od glume, plesa, stranih jezika, raznoraznih sportova. Praktično smo pokušali da sve ono za što se danas plaće, što roditelji moraju da plate van školske aktivnosti, da im omogućimo da to mogu besplatno da koriste. Naročito u onom periodu, znate, dete često, to jest roditelji, ni ne znaju zašto im je dete talentovano i zašto ima neke, ono što se kaže, zašto ima dara i onda često promene razne sportove ili promene neke aktivnosti, to se danas sve plaća. Mi smo ovde im obezbedili da mogu sami da se odluče, to može potrebi da košta. Što se tiče najstarijih novobeograđana, njima već evo godinama obezbeđujemo raznorazne besplatne preglede, predstave, izlete. Uveli smo strane jezike od prošle godine, jako posećen. Za najstarije? I za najstarije i za sve novobeograđane, znači ne samo za najmlađe. Kurs računara, recimo, za najstarije je jako posećen, jer nekako danas živimo tom brzinom da na bake i deke i da najstarije nekako svi zaboravimo. A oni bukvalno ljudi su u situaciji da neki ne znaju da uključe računar, ne znaju da koriste Skype, da se čuju recimo sa nekim svojim. Tako da, od, ne znam, besplatnog plivanja na bazenu koje smo samo za njih, posebno za penzionere, znači mi zatvorimo bazen i tih sat vremena su samo penzioneri, znači ne može niko da ih ometa. Sve te stvari smo mi nastavili da radimo i uveli neke nove naše aktivnosti. Evo, upravo pre neki dan je prošla završena javna nabavka, imamo jednu ekskluzivnu stvar koja će biti samo, znači, opštine Novi Beograd u čitavom gradu i na to sam jako ponosan, to je komandni centar, znači u opštini će biti najmodernije opremljena jedna prostorija sa svim monitorima koja će biti nadgledana 12 časova dnevno, a još 12 sati u toku noći će biti snimano, bit ćemo povezani direktno s policijom, znači 35 vrtića i 20 osnovnih škola, sve će biti konektirano na tu prostoriju, mogu slobodno kažem da Novi Beograd završetkom ovog projekta koji bi, ako Bog da, treba da zaživi za mesec dana, postaje sigurno najbezbednija gradska opština, pre svega za decu. Znači, pričamo sad o tim zonama gde deca najviše provode vreme, to su obdanište i škola. Cilj nam je da u nekoj sledećoj fazi počnemo da pokrijemo i neke zelene površine, parkovi gde takođe su deca i eto, to je jedan projekat koji ja spremam već da je neke 2-3 godine, sad smo došli u situaciju da ga realizujemo, a nastavljamo, kažem, sve ove druge, spremamo sad za dane opštine i nove dva koncerta i još nekih, dosta nekih novih programa i eto, postali smo prepoznatljivi po tim besplatnim programima. Mislim da opština Novi Beograd možda čak i jedina u Srbiji gde zaista, kad dođete u naš servisni centar sa tom karticom, ne možete ni da se odlučite šta ćete pre. Meni je žao, ja sam dobila karticu, ostala mi je gore u naučniku, ali sam dobila baš neki ljudi sa Novog Beograda, kada sam rekla da ćete biti gost, rekli su uzmi ovu karticu i pohvali. Tako da, to su neke stvari koje njima svakako znače od toga da, ne znam, ste im kao i svake godine čestitali, je li tako, godišnje i božišnje praznike. Mi smo i ove godine upravo svi Novog Beograđanima čestitali smo, ali to nije samo ona suvoparna čestitka. Mi kroz tu čestitku praktično njih obavestimo o tome, to jest o tim privilegijama koje oni imaju kao novobeograđani. Znači, uz ovu čestitku smo im dali, recimo, te vaučere, oni koji nemaju novobeogradski klub karticu, da vide šta sve mogu da koriste sa tim vaučerima i da dođu u servisni centar da je otvore i da jednostavno, eto, iskoriste priliku
to jest činjenicu da žive na opštini Novi Beograd, a da je opština Novi Beograd ipak uradila nešto za njih više nego što su možda uradile druge beogradske opštine za svoje. Hajde popričamo malo i o opštini Novi Beograd. Znamo svi kako je ona funkcionisala nekih ranijih godina i veliki pomak se osetio od kada ste vi postali predsjednik opštine. U čemu je tajna? Da li je tu isključivo sposobnost, stručna lica, volja pre svega da se građanima obezbedi neki lagodniji i bolji život? Znate kako, postoji li još nešto? Prvo morate da imate s njima komunikaciju i da osluškujete šta je prosto neophodno ljudima. Jer budžeti su mali i ograničeni. Vi sredstva možete da potrošite na raznorazne načine. Mi u opštini, ja sam ukinuo reprezentaciju kad smo došli. Znači, ne postoje restorani, ne postoje hrana, piće, što sve opštine imaju. Vozni park nismo obnavljali, ne pamtim. Znači, jednostavno smo maksimalno pokušali da taj mali budžet i novac koji imaju sve gradske opštine, zaista svugde mali, usredsredimo na stvari koje ljudima znači. Na te besplatne programe, na uređenje zelenih površina i parkova. Mi, pored toga što naša statutarna obaveza nije sređivanje parkova i zelenih površina, već gradskog zelenila kao gradskog preduzeća, pričam sad o centralnim gradskim opštinama, mi smo uspeli 3-4 parka sredimo. Sad ćemo još 2 parka da uredimo. Znači, mi prosto pokušavamo da uradimo ono što nekako ljudi traže, ili barem da pravimo prioritete na osnovu komunikacije sa njima. A onda, normalno da treba jedna dobra organizacija, da treba puno rada i posla. Ja neću sada da pričam o nekim mojim prethodnicima, ali znate, ja nisam 4 godine više od 3 dana nijednom odsustvovao da nisam ušao u opštinu. Znači, više od 3 dana nikada. A bilo je slučajeva da, i to pričam sada u toku leta, to sad što ja nisam išao na odmore, to je neka druga priča. Ali bilo je slučajeva da predsednici opština po 67 dana ne uđu u opštinu. I sad onda kao, pa kako uspevati? Pa uspevam tako što svaki dan se trudim da dam neki svoj mali doprinos. Ja sam došao iz nekog drugog sveta, iz sveta sporta, gde ako ne trenirate 2 dana, to se već vidi. Ako, znači, morate svakodnevno da radite da bi to dalo neke rezultate. I ja drugačije ni ne znam da radim. Sada, da li su oni veliki, mali, koliki su, to je relativna stvar. Nekada u ovom poslu... Nekada u ovom poslu rezultat nekada dođe i kasnije, pa ljudi možda tek sa neke vremenske distance kažu, e, sad možemo da uporedimo. Ja se nadam da smo mi u ove 4 godine ipak uspeli da napravimo neki značajan pomak i da Novobeograđani ipak vide i osete, jer to mi je najvažnije, da oni zaista osete, kažu, aha, evo imam to i to, od svoje opštine sam dobio pa šta god. Znači, spremamo sada i za naše najbolje učenike, velika smo opština, imamo puno đaka i ne možemo kao Vračar ili Stari grad da obezbedimo značajne poklone koje oni rade. Ali mi ćemo pokušati, evo, da nek to bude iznenađenje, najboljim učenicima novobeogradskim koji su pobedili na nekim takmičenjima opštinskim, gradskim, republičkim, da im obezbedimo jedan lep poklon i evo čim se završi, kad krene drugo polugodište, ćemo im podeliti, a pokušat ćemo da, evo, to je, bukvalno bude poklon naš od ove opštinske uprave, da za ovo leto, s obzirom na sportski centar 11. april, je pod rukovodstvom opštinske uprave, da im obezbedimo za čitavo leto besplatno korišćenje ovog otvorenog bazena, što će da bude onako popričan udarac na budžet sportskog centra, ali blizu smo da donesemo tu odluku. Ja se nadam da ću uspeti da izguram i da će novobeogradski osnovci moći celo leto, do sad je to bilo uvek jednom nedeljno, pa da celo leto će moći da koriste sportski centar 11. april, će moći da svaki dan dolaze. To je njima jako važno. Pa ja mislim da jeste. Da. Kako sluškujete generalno volju građana? Imate li neki call center? Pa upravo taj servisni centar opštine Novi Beograd ima svoj jedinstven broj 785-0785 i uveli smo jedno pravilo da ne postoji odgovor na koji, to je pitanje na koje se ne daje odgovor u roku od 72 sata. Znači, u roku od 72 sata mora čovek koji je zvao i postavio pitanje da mu se odgovori. Uglavnom, najveći broj pitanja nije direktno vezan i o njima mi ne odlučujemo. Uglavnom su to pitanja za gradske službe, ali mi smo ti koji zovemo grad i pokušavamo da budemo taj spoj između opštine i grada. Nije to baš lako, pošto postoje gradska preduzeća koja dobro funkcioniša, a postoje i one kod koji ste stalno na onoj muzici kada ih zovete, znate, i mi kao opština. E, ali onda smo mi uveli to da kačimo na internet, to je na naš sajt. Kad nam stranka ili građani postavi neko pitanje, mi odmah zakačimo na sajt da smo se mi obratili gradu i da čekamo odgovor. I da znaju prosto gde je zagušenje. Jer znate, vi kad zovete tako neku službu, oni kažu, ba to u opštini vaše. Ne, nije u opštini. Opština je uradila sve što je do njih. Tako da taj servisni centar funkcioniše jako dobro. Imamo na desetine hiljada ljudi koji su nas zvali za ovih par godina i slušamo ono što oni imaju da kažu. Ja sam 3 puta obilazio
sve naše praktično mesne zajednice. Imao sam sastanke s građanima gde mi najavimo da ja dolazim i gde su potpuno otvoreni sastanci. Znači, nema ono nameštanja pa dolazim, dovodim ja moje da mi aplaudiraju i to znaju da budu jako, jako teški sastanci. Ali ima nekih negativnih kritika, recimo? Pa ima, naravno. I na šta se one odnose? Pa moram da vam priznam da uglavnom, sad neću, malo je onako neskromno da govorim o sebi i neprijatno govoriti o sebi, ali uglavnom tamo gde su imali da kritikuju je nešto što nisu znali da nije u našoj nadležnosti. Mm-hmm. Problem gradskih opština su što su im jako male nadležnosti. Ljudi doživljavaju opštinu kao, ali ja živim na opštini Novi Beograd. Teritorijalno da, ali pravno, formalno, po statutu grada i zakonu ove zemlje, uglavnom najveći deo ovlašćenja su gradska, republička i tako dalje. Mi pokušavamo tu da budemo neka spojnica, ali je jako teško jer građani vide vas kao prvi nivo vlasti. I tu je taj, ja sam čak i evo skoro sam dao neki intervju i rekao sam što se mene tiče, konkretno udruženja građana danas kojom ja pripadam, čak i to lokalno politički kada govorimo, sam za to ili da se zaista gradskim opštinama da veće ovlašćenje i vlast ili da se ukinu, da se centralizuje. Imamo gradonačelnika koji snosi odgovornost za ono što se radi, imamo gradsku upravu, barem za 10 centralnih opština, ovih 6 prigradskih, hajde, oni možda i mogu da ostanu, ali u ovo stanje gde imamo 17 opština, 10 gradskih, a gde mi kao predsjednici opština imamo zaista toliko male ingerencije, dovodi u jednu, a pritom postoji neka administracija po priličnom broju, nema potrebe, onda imamo načelnika odeljenja Novi Beograd, koji će bude pod gradom Beogradom, I to je po meni sasvim u redu. Nemam ništa protiv toga. Ili da nam se zaista daju pre svega sredstva, novac, da mi možemo nešto konkretno da uradimo. Mi uspevamo onako da se dovijamo i da sečemo ono što se kaže troškova gdje sam nabrajao da bi nešto uradili, ali za jednu opštinu kakva je Novobeogradska sa brojem ljudi, šalio sam se par puta jer sam radio neku kalkulaciju i onda kada izračunamo budžet koliki nam je, pa kad pokrivamo stalne troškove, plate, održavanje mesnih zajednica, struju, grejanje, ono sve što moramo da plaćamo, ostane nam po stanovniku otprilike nekih malo manje od 200 dinara godišnje da možemo potrošiti. Onda sam ja rekao Novobeograđanima, ja vam kupim svima po jednu čokoladu, vi dođete u septembru, uzmete čokoladu i ne javljate mi se godinu dana. To je neko jeftinije čokolade. Toliko je opredeljeno za Novobeograđane. To je i ja ništa ne radim cele godine. Šalu na stranu, sa tih 200 dinara puta broj stanovnika mi moramo sve ovo da uradimo. I nije, verujte mi, ni malo lako, ali opet sa druge strane, osjećam jedno veliko zadovoljstvo kada čujem ovakve stvari kao što ste sad rekli, kada čujem, a čujem na Novom Beogradu su ljudi zadovoljni, kaže evo, po prvi put nešto imamo, nešto smo dobili, imamo priliku da nešto probamo i tako dalje, to meni daje za pravo da ipak nije uzaludno trošiti vreme i baviti se ovim poslom. A gospodine Šapiću, ukoliko bude bilo izbora na nivou grada, da li ih se plašite? Izbora na nivou opštine će biti sigurno i ja ću na te izbore izaći sam. Ukoliko bude bilo izbora na nivou grada, i na nivou grada ću izaći sam takođe. Sam. A plašite li ste? Ja nisam baš, ne znam ni da li ostavljam utisak plašljivog čoveka, ali oni koji me poznaju znaju da nisam baš plašljiv. Dobro. Ja vam želim sve najbolje u 2016. godini, da nastavite tempom kojim ste onako išli sve ove godine unazad i da Novobeograđani ostanu zadovoljni kakvi su u ovom trenutku sada. Hvala što ste bili gosti emisije Za Beograd.